10 minuta. Ali ja ne razgovaram. Kako ne razgovaraš? Pa što radiš? Slušam bajku. Molim, ajde, kraj ćeš čuti neki drugi put kad budeš zvala od kuće. Ne, pa bajka tek počinje. Ti sad želiš celu bajku da čuješ, jel tako? Pa tako je. Jako je interesantna. Otkud znaš? Pa čula sam je kraj. I? O čemu se radi? Pa, radi se, znate, o jednoj devojčici koja je zaronila u dubinu mora, a zove se Lili isto kao ja. Jeli? A umeš li ti da roniš? Umem, ali samo tamo gde je moj...